Dobar dan, gledate Beogradsku hroniku. Jedna osoba je poginula, a druga teško povređena u saobraćajnoj nesreći koja se oko 14 sati i 30 minuta dogodila na Pančevačkom mostu. Nataša Bošković je tamo. Nataša, koje su poslednje informacije? Da li je završen uviđaj i da li je saobraćaj normalizovan? Zapravo šta se dogodilo? Nataša? Još uvek traje, ali saobraćaj na Pančevačkom mostu iz pravca Karaburme ka Borči, Ovči, Krnjači i Kotežu je normalizovan. Međutim, nije bilo tako do pre nekih pola sata. Od centra grada do Pančevačkog mosta putovalo se sat vremena, iz nekih pravaca i više od sat vremena. O tome kolika je gužva u gradu bila, odnosno gužva na prilazu Pančevačkom mostu, govori i podatak da je saobraćajna policija koja je regulisala saobraćaj morala da upotrebi čak i megafone. Ekipa Beogradske hronike nalazi se upravo na mestu, to možete sada videti i mene, iza mene, na Pančevačkom mostu, gde je automobil Jugo probio ogradu i pao na zemljeni deo ispod Pančevačkog mosta. Šta se sve danas tačno ovde desilo, čućemo iz izveštaja mog kolege Dragana Mišića. Moment kad pauk podiže i odnosi ostatke Juga, tačno dva sata posle teške saobraćajne nesreće na Pančevačkom mostu, poginula je prema nezvaničnim podacima 47-godišnja žena, dok je 70-godišnji muškarac teško povređen i hitna pomoć prevezla ga u urgentni centar. Na samom početku mosta, oko pola tri u smeru ka Pančevu, Jugo lozničkih tablica naleteo na automobil Renault ispred njega, skrenuo na visoku bankinu i probio zaštitnu ogradu. Survao se sa mosta sa 17 metara visine i pao ispod blizu pijace gde se prodaje ribolovački pribor. Ni zemljana podloga nije mogla da ublaži pad, automobil je potpuno smrskan, a srećom u okolini nije bilo nikog. Hitna pomoć brzo je stigla na lice mesta, a ovi snimci napravljeni su posle kilometar pešačenja, jer je prilaz mostu bio zakrčen iz svih pravaca, najviše iz bulevara Despota Stefana i kružnog toka kod Bogoslovije, odnosno Rooseveltove ulice. Iako policija propušta vozila, mnogi putnici su napustili gradske autobuse i pokušali su pešice da pređu most, što saobraćajna policija nije dozvoljavala. Evo, poslušala sam prilog kolege Dragana Mišića. Ono što ću da dodam jeste da su ekipe parking servisa pre 15 minuta odvezli smrskan automobil. Na licu mesta je bila i jedna vatrogasna ekipa sa 6 vatrogasaca spasilaca. Oni su morali da seku automobil u kome su se nalazili. Ono što sam ja uspela da saznam ovde na terenu, prema poslednjim informacijama, otac i ćerka. Otec je bio za volanom, ćerka na mestu suvozača, a istraga, odnosno uviđaj, će pokazati da li je ona ispala iz automobila prilikom pada automobila sa Pančevačkog mosta ili ne. Rado toliko za sada. Sa najnovijim informacijama javit ćemo se još jednom do kraja emisije. Hvala ti, Nataša. A kako saznaje Beogradska hronika, grejna sezona u Beogradu sledeće godine mogla bi da počne 1. oktobra. Da li će radijatori ipak biti topli narednih dana, pitali smo gradonačelnika. Imamo informacije da će u narednih dana biti toplije, ali bez obzira na to, ukoliko se i dalje bude održavala ovakva temperatura ili trend bude i dalje takav da bude niska, da toplotne probe se ubrzaju, da budu što pre sprovedene i da jednostavno radijatori budu što pre topliji. Dugoročno rešenje koje ste vi predložili jeste da se narednog leta Beogradske elektrane brže spremaju i da sve bude spremno do 1. oktobra, kako iznenađenja ne bi bilo. Pričali smo o tome da sledeće godine budemo spremni 1. oktobra i ukoliko bude potrebe, da ranije možemo da uključimo grejanje i da stanovi budu topli ranije. Ako je potrebno da izmenimo i zakonsku regulativu u tom segmentu, i to ćemo raditi, ali ja mislim da je akcenat u ovom trenutku da celokupni sistem koji je izuzetno veliki, možda jedan od najvećih u Evropi, se na vreme pripremimo i da 1. oktobra budemo spremni da možemo da, ukoliko bude bilo hladnih talasa, uključimo celokupni sistem.
I poslednja vest, dakle vest koju smo dobili upravo sada, radijatori će u Beogradu večeras ipak biti topli. Elektrane su iz funkcionalnih proba prešle u tople u toku popodneva i kako je, ako je potrebno izvesno vreme da se radijatori zagreju, efekti se neće osetiti u isto vreme u svim delovima grada. A zbog pokušaja otmice 11-godišnje devojčice, pojačene su mere bezbednosti ispred škole Ljubane Nadović u Žarkovu. U MUP-u je potvrđeno da su roditelji prijavili pokušaj otmice prošlog četvrtka. Danas je naša ekipa bila u školi. Baku, deku za ruku, pao u školu. Članovi familije bit će tu i kada se nastava završi, da decu otprate kući. Došla sam u školu, dovodimo unuka sad redovno posle ovog slučaja i vraćamo ga kući jer smo uplašeni. I roditelji, i bake, i deca su uplašena. Jer ovo je stvarno nešto, meni je strašno to, da neko na dete nasrne na bilo koji način, da ga tek otme. Moja deca idu u ovu školu i naravno da se plašim i stvarno sam zabrinuta. A sada vi kod malog deteta stvarate strah da vas može neko oteti, pa to je žalosno. Ja kažem, ne boj se ti, tu će biti mama, tata, baba, deda, ali sad nije to lepo. Na dete se okreće da gleda gde je mama, tata, baba, deda, nego da ide sa vršnjacima, da bude slobodna. U svoju decu prate i komšisku. Unuka i komšinicu malo s njim, zbog ovog slučaja koji se desio pre 2 dana. Tako da... Koje ste mere prosto predostrožnosti preduzeli? A eto, pratnja, sačekivanje posle škole, vraćanje kući i tako. Do pokušaja otmice nije došlo ispred škole, već na uglu Kosmajske i ulice Solunskih boraca, na putu kojim se 11-godišnja devojčica vraćala kući. Kako smo nezvanično saznali, njoj je put preprečio crni auto. Vozač je zgrabio za ranac i pokušao da je uvuče, ali se devojčica otrgla i pobegla. Roditelji su odmah slučaj prijavili policiji, a obaveštena je i škola koja je pojačala mere bezbednosti. Školske kapije se zaključavaju i u toku velikog odmora, a radnici obezbeđenja paze na decu. Roditeljima je na mobilne telefone poslata poruka o incidentu i o preduzetim merama. Gošće Hronike je Dušanka Gačić-Bradić, psiholog škole u Žarkovu. Dobar dan. Dobar dan. Prvo ću vas pitati, evo čuli smo neki deo atmosfere, danas smo bili tamo, shvatili smo da su i roditelji prilično uplašeni i uznemireni. Ja ću vas pitati kako reaguju deca. Pa i deca kao i roditelji ispoljavaju određenu dozu zabrinutosti i uznemirenja. Naravno, deca su različita, različito reaguju, neki se uplaše, za neke je to možda više nešto uzbudljivo i zabavno, možda nisu ni dovoljno svesna opasnosti. Neka deca prosto ostaju možda zaokupirana nekim drugim stvarima i ne bave se toliko time, znači kao i od nas odraslih, svako reaguje individualno, ali ima naravno dece koja su zabrinuta. Ono što hoću da vas pitam, kada se to dogodilo prošlog četvrtka, po informacijama koje imamo, mi roditelji su to odmah prijavili policiji. Jesu li odmah prijavili i školi? Koliko je meni poznato, nisu. Koliko je meni poznato, škole su prijavili u ponedeljak i tako smo i mi obavešteni o svemu tome. Naravno, deljenski starešina, te devojčice, bila je vrlo zabrinuta, alarmirala je sve nas. Učitelji su po prirodi stvari takođe pokazali visok stepen zabrinutosti, budući da oni rade sa mlađom decom, koja su manje sposobna da se odbrane od takvih napada i da se snađu u takvim situacijama. I kada smo videli tu atmosferu u školi, stepen uznemirenosti, zabrinutosti kako kolega, tako i roditelja i učenika, mi smo onda odlučili da odmah reagujemo. Sazvali smo tim koji postoji u školi za zaštitu učenika od diskriminacije, nasilja, zlostavljanja i zanemarivanja i doneli smo odluku da pojačamo mere bezbednosti u samoj školi, bez
obzira što se to nije dogodilo u školi. Ono što hoću da vas pitam još, ste razgovarali sa devojčicom i roditeljima? Još uvek ne, taj razgovor se svakako planira, ali još uvek nismo razgovarali, prosto smo poštovali i neke njihove želje, želju da možda malo ukrupu porodice. Ali po proceduri, ja pretpostavljam da niko nije obučen za ovakve situacije ili bi trebalo da bude obučen za ovakve situacije. Vi ste psiholog koji radi u školi godinama. Da li ste bili obučeni, da li ste bilo kakvu obuku imali ove vrste? Dakle, ako se desi ovakva situacija, šta se onda preduzima? Da, mi smo svi obučeni za reagovanje u situacijama nasilja koje se događaju u školi. Znači, tu postoji i poseban protokol za zaštitu učenika od nasilja. Ali mi pričamo sada o pokušaju otmice. Ali sada pričamo o nečem drugom što se nije desilo u samoj školi. Znači, za takve situacije nismo obučeni. Mi smo prosto onako reagovali i profesionalno i ljudski, znajući da su sve oči uprte u nas, bez obzira što se sam incident nije desio u školi, ali smo znali da to svi od nas očekuju da čuju šta smo mi kao škola preduzeli. A šta biste vi kao psiholog sada rekli? Dakle, vi ste sigurno iznenađeni, to su situacije koje nisu česte, mada po nekim nezvaničim informacijama priča se da su i dva dečaka bila u opasnosti, malo mlađa od ove devojčice, dakle učenici četvrtog razreda iz iste ove škole, na sličan način su bili negde uznemireni i uznemiravani. To nije bilo prijavljeno policiji. Vidim, klimate glavom, znači da vam je poznato ili nije? Poznato mi je iz medija kao i vama. Znači, nisu se ni nama obratili, ni ti učenici, ni njihovi roditelji. Ja sam pročitala kao i vi da su i oni bili uznemiravani. Sad, vi ste mi rekli u pripremi ovog razgovora da ste vi lično imali svoje lično iskustvo i da su vas devojčice pre nekoliko godina osmog razreda takođe obratile sa informacijom zapravo da postoji neko koji ih uznemirava iz automobila, dobacuje i tako redu. To nije ličilo na pokušaj otmice, to je ličilo zaista na uznemiravanje. One su hodale ulicom, neki muškarac u automobilu ih je pratio i dobacivao, one su to prijavile. Mi smo odmah alarmirali školskog policajca s kojim smo u to vreme imali izuzetno dobru saradnju i koji nam je stvarno bio pravi partner u rešavanju svih problema u školi. Kad kažete u to vreme, je li to znači da u ovo vreme nemate? Je li imate školskog policajca? Sada je neka smena generacija, taj naš divni stari školski policajac Marić, koga ovom prilikom pozdravljam, je otišao u penziju i od onda su nam se više puta menjali školski policajci, tako da naravno oni postoje, mi imamo odličnu saradnju sa MUP-om. Ali je potpuno druga atmosfera kada i on poznaje decu, kada poznaje školu, poznaje okolinu, ono što je najvažnije u tom trenutku. Koliko ste lično uznemireni s obzirom na ovo što se dogodilo u školi, odnosno u mestu gde vi radite? Koliko kao psiholog, kao profesionalac i koliko lično, šta je poruka, šta vas pitaju roditelji, kako da reaguju, šta deci da kažu, šta vi kažete deci? Treba naći verovatno meru između onoga što je panika, strah, uznemirenje, ali i naravno, kao što ste rekli na samom početku razgovora, deca ali roditelji mogu preko toga da pređu kao da se ništa nije dogodilo. Šta je prava mera? Prava mera je jedna povišena budnost i opreznost. Znači, treba da budemo svesni da se takve stvari događaju na ulicama našeg grada. Treba o tome da porazgovaramo ozbiljno sa svojom decom, da i ona budu svesna i budna, da znaju kako da se ponašaju ukoliko se tako nešto dogodi, ali isto tako nema mesta panici i strahu. Znači, mi smo isto tako kao odrasli koji radimo sa decom dužni da ih umirimo i da kažemo da se normalan život apsolutno nastavlja uz određene mere predostrožnosti i povišene budnosti. Znači, ono što smo i savjetovali, da se deca kreću u grupama, da ne idu sami, pogotovo ne u večernjim satima ili nekim pustim ulicama. Kada god je to moguće, kada su mlađa deca u pitanju, roditelji treba da ih dovode u školu i odvode iz škole i naravno neka uobičajena pravila, sugestije o tome da se ne razgovara sa nepoznatim osobama, da se nikakvi njihovi predlozi ne prihvataju, to apsolutno važi. I kaže, mislim, sa tim sugestijama da život treba da se nastavi normalno. Hvala vam puno što ste bili gošće danas Beogradske hronike. Očekujemo od policije da saznamo što pre o čemu je reč, jer to zapravo jeste prava poruka. Dakle, ako bi to bila pravovremena akcija i znali tačno šta se dogodilo, onda bi nekako i umirenje, odnosno uznemirenje, bilo manje i među decom i među roditeljima. Tako je, slažem se sa vama. Hvala i vama što ste me pozvali.
Navijači Crvene zvezde gledaće večeras ka Parku Prinčeva i Gradu svetlosti. Zvezda igra drugu utakmicu u Ligi šampiona. Jel vam izgleda kao da je Dušan Albijanić ovo napisao? Pa nije, ne samo da izgleda, on to tako i govori. Dakle, Dušan Albijanić je na licu mesta. Kakva je atmosfera pred samu utakmicu i šta su poslednje informacije? Dušane? Svega, veliki pozdrav tebi i naravno svim gledocima Beogradske hronike. Ja sam otprilike na 20 minuta od stadiona, ovde je strahovita gužva u Parizu. Velike su mere obezbeđenja i bilo da samo stadion je za obične ljude zatvoren. Međutim, mi se nalazimo u zvaničnom busu i ja se nadam da ćemo tamo biti za 10 minuta. Ono što je jako bitno, Crvena zvezda večeras za protivnika ima, po mnogima, najskuplji i najjači tim na planeti. I šta preostaje igračima Zvezde kada za protivnika imaju takvu ekipu? Osim da se hrabro bore, nemaju šta da izgube, a mogu mnogo toga da dobiju. Najveća nedoumica trenera Vladana Milojevića je igranje ili neigranje kapitena Vujadina Savića i Milana Rodića. On će o njihovom igranju odlučiti neposredno pred početak meča. Bio sam u prilici da danas razgovaram sa igračima, oni su zaista raspoloženi, obećavaju dobru igru, a neki od njih najavljuju novo iznenađenje. Zvezda u ovim kvalifikacijama i nakon prvog kola nema poraza i to je jedan od garanta da će crveno-beli večeras pružiti zaista dobar otpor i rekli su da se neće braniti. Šta će od toga biti? Ostajemo da sačekamo 20 časova i 40 minuta, a ja se iskreno nadam da će nas fudbaleri koji nose crveno-beli dres još jednom obradovati u okviru drugog kola Ligi šampiona. Oni su tražili da igraju Ligu šampiona, evo ih u Ligi šampiona i ja se iskreno nadam da nas neće obrukati. Bilo je danas par informacija da navijači Crvene zvezde neće moći da uđu na stadion, međutim to su samo spekulacije jer naši ljudi koji rade ovde kupili su legalno karte i nema sumnje da će ući na Park Prinčeva. I jedna jako interesantna stvar, Rado, koju moram da istaknem. Prosto je neverovatno koliko francuska sportska štampa poklanja pažnju Crvenoj zvezdi. Naime, današnji L'Ekip na tri strane je iznao priču o nekadašnjem evropskom i svetskom šampionu. Njihov novinar je pun pohvale na račun Crvene zvezde. Koje se kaže, tako je, diže iz pepela i I evo je među najboljima. Hvala ti lepo, puno sreće i Zvezdi. I da podsjetimo i vas da je inače utakmica na prvom programu RTS-a i počinje od 19 sati. I još jednom da se vratimo na početak emisije. Vest da je jedna osoba poginula, druga teško povređena u nesreći na Pančevačkom mostu. Zbog toga je bilo gužvi i zastoje u tom delu grada. Kakva je sada situacija? Pitamo Natašu Bošković koje su poslednje informacije. Nataša? Da, Rado, u ovom momentu Pančevački most u pravcu ka Krnjači, Borči, Kotežu i Ovči je prohodan. Saobraćaj više ne reguliše saobraćajna policija. Međutim, očekuje se dolazak istražnog sudije. Uviđaj je još u toku. Podsjetit ćemo još jednom. Teška saobraćajna nesreća oko 14:30 danas popodne kada je došlo na početku Pančevačkog mosta do suda dva automobila. Jedan je probio ogradu i pao na zemljani deo ispod Pančevačkog mosta kod Male pijace gde se prodaje pribor za ribolov. Nažalost, žena starosti 47 godina preminula je na licu mesta. Poslednja informacija koju imam iz urgentnog centra, a tiče se vozača starosti 70 godina, on je na reanimaciji u urgentnom centru, ali je u jako teškom stanju. Uviđaj i istraga pokazat će kako je došlo do ove teške saobraćajne nesreće. Rado? Hvala ti lepo, Natoša.
Veliko mi je zadovoljstvo. Srđan Timarov i Aleksandar Srećković Kubura su gosti Hronike. Koliko smo mi pokušavali da se sretnemo u toj Hronici. I pojedinačno, a sad zamisli dvojica. To tako ide. Ne, dvojica, da pitam nešto. Da li si imala nekad 14 gosti u isto vreme? E, nisam, ali sam to htela i da kažem. Kada sam ja htela da kažem? Ne dvojica, nego 14. I to 7 i 7, o tako. Da, predstava Kerovi. Verujem da ljudi sada znaju o čemu ja sad govorim, zato što znam da je to jedna od onih predstava koja se rado gleda i gleda se i igra se svuda. I gleda se i igra se ne samo u Beogradu i regionu, nego i napolju. I to već četvrta sezona, što znači da već ona ima dobru, kako da kažem, već ima lep život i lepu sudbinu. Pa da, ovo je predstava koju publika, osim toga što je nas dvojica obožavamo i volimo da igramo, publika stvarno gde god smo bili, u kakvim god smo uslovima igrali, pošto je to produkcijski gledano mala predstava i možemo bukvalno evo da igramo ovdje kod tebe u studiju. Igrali smo u raznim uslovima i u raznim neuslovima i svuda je apsolutno bilo oduševljenje publike. Igramo po regionu, kao što si rekla, malo smo bili po inostranstvu, spremamo neke nove turneje i sad tokom zime za Istru, a posle preko okeana, verovatno na proleće i jesen. Ali to je vrlo jedna zanimljiva priča. Dakle, rekli smo na početku, 7 likova, odnosno 7 psećih rasa je tvoj zadatak, 7 je tvoj zadatak, 14 pasa i 14 karaktera je zapravo na sceni 2 sata. Čopor. Vraćamo se u praglumu. To je karakter i prazna scena i mašta u obrazilja i igra i zaigranost i publika i susreta dva daje pozorište. Ono što kaže može pozorište i za 3 daske preko 2 bureta ako je dobro i ako radi onda je i moderno i onda je važno da te se tiče, da je zabavno, a sve je to ova naša predstava, zabavljamo se mi, zabavlja se publika, igramo tih 14 pasa u ispovednim pričama. Ja sam shvatila da svaki pas nisam gledala, nažalost, sramota me, znači četvrta sezona, to se mora popraviti već sutra. Tih 14 karaktera zapravo su slični ljudima. Ljudi koji gledaju, komuniciraju sa vama, vi razgovarate sa njima. I to se dešava, da. I oni se prepoznaju. Da li se ljudi prepoznaju? Kad si rekao da te mora dirati, da te se mora ticati. Tako je. Je li to možda uspeh ove predstave, osim što su psi takvi kakvi jesu i mi ih u principu volimo, čak i kad ih ne volimo. Malter, oni deluju na sve bez ostatka. Kod pasa je jedna divna stvar što oni su jako iskreni. Kad ti se obraduje, ti to znaš. Kad te mrzi, kad će to vidjeti, ti to vidiš. Oni ne skrivaju svoje kao što ljudi to rade. I to je vrlo lukavo napravljeno. I onda oni vrlo otvoreno govore o svemu što se njima dešava u njihovoj duši. U njihovoj duši se dešava ljubav. To je ono što je lepo u ovoj predstavi. U stvari se svakome dešava ljubav. Da li za suprotni pol, da li za drugara, da li za ulicu, da li za klopu, da li za svoje potomstvo i tako dalje. I to je ono što dira. Ta iskrenost i ta neka zaigranost i neka ljubav. Jer nam to inače nedostaje u našem ljudskom svetu. Pa naravno, mi smo ovu predstavu između ostalog i pravili zato nas ovaj tekst oduševio što je se malo, počeli su otprilike ljudske odnose da se podrazumevaju, da se neke ljubavi koje su bezuslovne, ne samo naravno od kućnih ljubimaca, već i u ljudskim odnosima podrazumevaju i da nekako ljudi prelaze preko njih, a svakodnevno bi zapravo trebalo obratiti pažnju na to ko je oko tebe, ko te voli, koga ti voliš. Htio sam samo ti odgovorio na pitanje, dakle, oko prepoznavanja, nismo imali situaciju da neko uzviknuo ovakav sam ja, ali smo imali 2 puta situaciju da su supruge na predstavi, e, ovakav je moj muž. Ne, ali zanimljivo je kako nas psi vide, da, naravno, tu ističeš uvid u sebe, u čoveka, kako te gleda taj pas koji te voli. Taj koji je iskren, taj koji te voli i koji ne ume da te slaže nikad, čak i kad hoće, jer ne zna. Mnogo mi je drago što ste došli, kratko nam traje danas emisija. Samo da kažemo da je ta nova kućica beogradska, to je jako važno, Akademija 28. Mi igramo sutra tu našu repremijeru u 20 časova i bit ćemo u akademiji, nadam se. Neko naredno vreme. A ti si pozvana sutra, naravno, da vam budeš gost. Ja moram da se prepoznam bar u jednom karakteru. Jedva čekam. Možda i nešto i dobacim, je li to u redu? Absolutno, možda budeš i prozvana sa scenu. To hoću da kažem, pošto nisam uspjela da vam postavim sva pitanja koje sam želela, eto, mene sutra pa ću da nastavim ovaj razgovor. Hvala vam puno što ste danas bili tu i srećno i sutra i vidjet ćemo se, nadam se, i po nekim drugim, zbog nekih drugih razloga i povoda. Hvala još jednom. Hvala tebi. Naš YouTube kanal je BGDTV1, RTS1, RTS2, RTS5. U HD-u možete da pratite i preko multimedijalne platforme RTS Planeta. Ovo što je puklo sasvim se dešava normalno, ništa se ne brinite, sve je u redu. Hvala lepo što ste danas bili sa nama, mi se vidimo preko sutra, a večeras navijemo za Zvezdu na prvom programu od 19 časova.